Thank you.
si čuo za ovo kupljenje? Čuo sam od Kaće, drugarice iz Cekoma i još plus toga na Facebooku. Aha, dobro. I kako se osjećaš? Kako se osjećao tokom rada? Prijatno. I šta je iz tvog ugla, šta je flash mob? Flash mob? Masa ljudi koja se skupi tako neočekivano i napravi nešto uradi što će dostavi utisak da ostavi publiku u razmišljenju. Dobro, i jel bi žele ponovo da radiš? Da. Pa. Bavim se plesom, šta vi želite znati? Kako si čuo za flash mob? Preko druge, znači preko kluba, započeli su bili prvo oni i posle toga se želim, ja se preključu naravno kao ono član i ok kluba, a i flash mob uopšte. Kako si se osjećao dok se sve spremalo? Dok se spremalo? Pa super, zaista. Provodio sam se, znači odlično, sve je bilo cool, tako da super, zajedno se. I jel bi ponovo učestvovao? Da, naravno. Pozdrav za mamu, tatu, batu, sve koji sve vas u režiji. Piš. Svetlana Šipa. I kako si čula za flash mob? Drugarica nam rekla preko Facebooka, poslala poruku. A šta je po tvojom mišljenju flash mob? Flash mob, moje mišljenju je dobro društvo, zabava, dosta toga naučiš i... Kako ti se svidao rad u ekipi? I generalno za ekipu, što im da kažem. Ekipa? Nikad bolja. Ne znam, sve najbolje i stvarno su pozitivni. Da li, ako ti se ukaže prilika, da li ćeš opet nešto ovako raditi? Da. Krajem aprila budi deo našeg street art performansa i zajedno sa nama dočekaj proleće širom raširenih ruku. Vidim ose. Vidi, a ja!
30 mladih ljudi iz Zrenjanina. Zajedno smo prošli mnogo radionica i nadam se da će biti još ovakvih projekata, da će se još više mladih ljudi uključiti
da će ceo grad jednog dana znati za cekom i da ćemo, što je najvažnije, potpuno probuditi ovaj grad, bar u tom kulturnom smislu. Nadimak mi je Epi, u cekomu sam već nekih 6 meseci i to bi ukratko bilo to. Inače, bavim se plesom, hip-hop, breakdance i to vidiš ti ovo. Opušta. S tim sam krenuo da se bavim pre nekih 5-6 godina i tu sve zaglavilo. Ono, radim što volim, tako da to mi ispunjava i gledam što više vremena da posvetim. Patarica, u cekomu sam 11 godina, slobodno vreme pravim neke modele od papira, a ovde radim svašta što mi prija i što mi volim da dolazim ovde. Ja sam Luka Ninčić, imam ovde već pola godine, možete reći. Krenuo sam vam zato što, eto, da bi kvalitetnije provodio slobodno vreme i da pozovem svoje vršnjake koji bi isto trebali da provode kvalitetnije svoje vreme. Ćao, ja sam Dule. Ja ću vam malo reći nešto o tome kako su bile naše ideje vezane za ovaj projekat, za ove aktivnosti. I šta smo mi zapravo hteli da uradimo. Hteli smo da pokušamo da pokrenemo mlad svet u Zrenjaninu, da ih negde pozovemo u kulturni centar ovoga grada, da se malo promrdeju, da se izvuku iz svojih kuća i stanova, od svojih računara i da nešto urade za sebe, a i za ovaj grad kreativno. Čini mi se da smo u ovoj stvari uspeli donekle, ali mi se isto tako čini da je ovo jedan početak jedne borbe nas, svih ovde zajedno, za nešto što će se možda za jedno 5 godina moći da se okarakteriše kao boljitak u ovom gradu. Tako da, eto, ovom prilikom mogu izraziti svoje krajnje zadovoljstvo ovim što smo uradili, jer mislim da smo u par navrata stvarno oraspoložili sve ljude ovog grada našim aktivnostima, da smo uspeli da ih negde zapitamo, da se oni sami zapitaju da li je moguće i u ovako teškim vremenima biti malo pozitivniji, tako da mi se čini da smo na pravom putu i siguran sam da ćemo nastaviti.
Two, three.